Ritmička gimnastika, za koju se odlučuje sve veći broj devojčica, predstavlja spoj lepote, gracioznosti, ritma i muzikalnosti. Program za vreme Božićne škole realizuje klub ritmičke gimnastike Sirene. Osim polaznica, na treninzima je i nekoliko stalnih članica. Ja treniram 3 godine ritmičku gimnastiku i mnogo mi se sviđa kad radimo jer mogu da naučim svašta nešta. Šta to uči svašta? Pa mogu da naučim, evo ja sam ovo naučila, znam da uradim štapu, znam izvezdu i mnogo mi se dopada ovaj trening. Najviše mi se sviđa to što radimo sa obručima i također sa vijačama. Veoma je lep sport, to je kombinacija plesa, baleta i gimnastike i zbog toga sam se odlučila za taj sport. Mi se najviše sviđa kad radimo sa obručima. Kako mi je to najzanimljivije. Pa, i sa vijačama je bilo zanimljivo kad smo radili, a i nadam se da ćemo još nešto da radimo, a i sad sa loptama mi delo je zanimljivo i to baš. Osim izvođenja vežbi na parteru, polaznice uče i korišćenje gimnastičkih rekvizita. Poznaće se i sa rekvizitima koji se koriste u ritmičkoj gimnastici, kao što su lopte, evo danas radimo loptu, juče smo radili obruč, radit ćemo vijaču, trake, čunjeve, to je malo teže za njih, ali čisto da se upoznaju, da vide kako izgleda ritmička gimnastika. Inače, nama je cilj da se deca zabavljaju tokom raspusta, da se druže kroz naše vežbice, igrice, znači da zavole sport, pre svega sport. Članice kluba Sirene vredno rade i tokom godine, učestvuju na brojnim takmičenjima i ostvaruju zapažene rezultate. Mi treniramo ozbiljno, već smo kao klub dosta napredovali, učestvujemo i u grupnim i individualnim vežbama. Devojčice koje su talentovane opredeljuju se za individualni program, takmiče su u individualnim nastupima, uspešne su, ozbiljan trening što se njih tiče. Grupne vežbe su više za početnike, znači dok se deca pronađu i tu već se vidi kvalitet nekih devojčica koji mogli bi za te individualne nastupe. Za vreme Božićne škole polaznice uče osnove ritmičke gimnastike i korišćenje gimnastičkih rekvizita. Većina njih nastavlja da trenira u ovom klubu i posle zimskog raspusta.